Dobar dan, ja sam Božo Babić. Danas ćemo demonstrirati čišćenje buđi, pošto u svakom domaćinstvu je prisutno vlaga, buđ, razno razne fleke, tako da bi danas pokušali sanirati ovu fleku ovdje koja je jako izražena, ovu gore koja je malo blaže. To bi mogli napraviti, znači pod broj 1 nam je očistiti, što se bolje može da očisti, to bi običnom krpom, poželjno je malo vlažnom krpom, tako sačka da se osuši i namazati ovim sredstvom. Ovdje, to je blok koji samo u ime kaže da blokira, da ne dozvoljava da prodire kasnije ta masa. Obavezno zaštiti prostor, da se ne bi isprljalo, pošto je taj blok jako je čvrst kad primi za predmet, ne da se očistiti. Evo ću mi sad prvati. Nije to toliko strašno koliko strašno izgleda. Ovo može svaka domaćica da napravi kod kuće. Ne mora da ih natjera muža kako god hoće. Eto, pošto je to malo pouglo unutra, ovu crninu, pa se to ne da skroz ubrisati. A zato imamo sredstvo koje ćemo riješiti. Sada bi trebalo uzeti krep traku, pošto imamo ovu lajsnicu dole da ne bi zaprljala. Ajmo što ću odmah sve ovo, pa ćemo zastiti komplet dio. To bi bilo tu, zatim, znači, otvaram ovu kanticu malu. Ona je bile boje, jako je masna i poželjno je promišati. Malo da se pre upotrebe promiša. Evo ovako, obična klipica može. To izgleda da je friška farba. Dobra, nije iz teko roke. Sada, znači, samo ove oštećene dilove koji su po crnu. Ovo se može i mali valjkom nanijeti, ako su veće fleke u pitanju. A ovo je dovoljno sa ovom običnom četkicu. Evo, vidite sam koliko ona neutrališe, samo s tim da treba da se osuši. Dok se osuši, još će bilje biti. Znači, kad nafarbamo ovim sredstvom blokom, preko njega ide obična farba, bez razlike kojeg proizvođača, ko se odluči za koga. Može se i ove male flekci, koliko ima ovako. Evo, ovo je možda dijete malo. Evo viš koliko ne zatvara, koliko je efikasan. Evo tu. I sigurno da ne probija kroz onika kasnije. Ukoliko ne bi prešao ovaj zaštitni blokom, kasnije bi ova fleka ovdje se pokazala, malo u manjem tonu ne bi bila ovoliko izražena, ali bi je bilo sigurno. Tako da ćemo sada sve ove lagano premazat i ovaj gore dio, ovaj gore malo manje, ali moramo raditi sigurnost, ćemo i njega prići. On je nešto skuplji normalno od obične farbe, a
ali zato se samo fleke radi s njime. Ne kompletne zidove, ovo što bi skuplje izaš. Nakon što smo sačekali 15 minuta do 20 da se osuši ovaj blok, znači krećemo sa običnom farbom, bijelom. Prvo pravilo je farbanja da se idu ivice, obrube i onda velikim valjkom da sastavi. Znači mokro na mokro da se sastavlja. Obično uz napomenu zaštićavanje obavezno ili bio tepih ili bio pod bilo kakav, znaš, da je poželjno zaštititi. A mogli smo čak, imamo ovu akrilnu špricu, pošto imamo ovdje ris razdvojeno, da zašpricamo to, da to malo ljepše izgleda. Ali znači, u zapomenu akril ne može silikon nikakav, zato što na silikon ide farba, ne prima, a na akril može. Znači, obavezno akrilna šprica. Uba. E, sada ovo je obična farba, zatvara preko ovoga. Sada ne bi trebalo da ima šansu da probije kroz ovu farbu, zato što smo se zaštitili prethodnu. I ova farba, kad se osuši, trebalo da bude bila. Inače bi trebao malu kanticu, sada naspijem malu kanticu farbe, ajde ja ću sada malo probati ovako ako se ne sluši. E sada neko bi trebao koristiti, ima mrežica ovdje za ove koji su, ali sad ja što dugo godina radim pa to ne koristim, meni to sporava, sporije. Tehnika farbanja, znači kad se namoči farba, prilikom nanošenja okrećemo ovaljak i nema, pogledajte, ne kapa ništa. Ukoliko ga zamočimo ovako i dignimo i curi s njega, znači samo ga ukrenite lagano, nanosiš, evo. Nema prljanja, ali ipak je zaštićeno. I dobro razmazati farbu, da ne ostaje negdje deblje i negdje tanje, i da će biti kasnije šareno. I mora biti šareno ako se ne pravilno nanese. Prilikom nanošenja, nikada na vrh zida. Zato da postoji šansa gore da se ovaj dio razmoši. Koliko stavimo pun valjak gore, ostane nam onda gore na vrhu. Znači to bi bilo neko pravilo da se ide od prilike od uzgoja jednog 50 cm na dole i lagano valjkom od uzgoja na dole ili od uzgoja na dole. Bilo tako. Znači pravda jedna i druga. I to je to. I nije neki problem. Evo, sad možemo pogledati koliko se nema prosuva. Prilikom je tako, ako se malo zainteresuje, kogod farba, ne može baš odmah ovako kao ja, ali će ubrzo shvatiti. Evo, sad je ona tamnija od ovoga zida, normalna, jer je vlažna. Prilikom sušenja sve bijelja i bijelja. E, to bi bilo to. Sada imamo ovu zaštitnu traku koju smo stavili dole za špricala akrilom. A sad ćemo pogledati šta smo napravili. To. Znači, nije prljavo. Nema neke rupica.
Znači, ja smatram da ste naučili koliko toliko tehniku farbanja. Ja vam želim srećan rad i živjeli.